Marko je krenuo na izlet. Srećom, Marko jako voli ići na izlet. Na nesreću, nije baš imao dobar smisao za orijentaciju. Srećom, imao je kompas. Na nesreću, toga je dana padala i kiša. Srećom, punio je kabanicu. Na nesreću, kabanicom je zapeo za jedan vodikavi grm i kabanica mu se poderala. Srećom, njegova najbolja prijateljica ponijela je kišobran i tako su se njih dvoje stisnuli zajedno po taj kišobran i krenuli kroz šumu.